brate, opasno, mnogo. Doslovno sam sad ušla. Uš, kako je dobra kod žvaka od pistaća. Samo da kažem, no respect za Viktoriju. Što, no respect? No respect za Viktoriju. A, da, realno, da. A, ne, čekaj, se plaću, čekaj. Ju, brate, opasno, brate, majke mi moje. Aj, ustani čisto da vidim, koliko ste visoki? Neću. Neću ustati, imam self-respect. Respekt za devojku. Kaže, Simi smuje, ne mogu, brate, M što je maloletna, to jest ima 18 godina, daleko je, ne može, kako je... Što je malo? Daleko smo, čovječe, ti, gde živiš u Zagrebu? Da. A ja u Novom Sadu, znaš koliko meni treba do Zagreba, sve ću ti ja reći. Šta je bilo s Viktorijom? Vidite, niko ne zna šta je bilo s Viktorijom. A bilo 9000 ljudi u maju. Bulevar, hvala na 3 euro, ljubite, brate, veliki pozdrav za bulevar, bulevarce. Čekaj, koliko meni treba do Zagreba auto? Ali čekaj, jel znaju tvoji roditelji za mene? Ovako, ludog. Ne. Ne znaju. Pa će im biti. 300 km do Zagreba, autom, 4 sata samo autom do Zagreba. A šta je to, Miš? Može. Ja sam mislio da je Zagreb, mislim, dosta ono treba, jedno 6-7 sata. A nije. 4 sata do Zagreba mi samo treba, pa to je tu, pljune mi to. Pa ja sam do Pirota vozio 5 sati, jebate. Ma šta je to tu odmah? Ja sam... Doći i tako. Opasna lepa devojka, iskreno. Opasna, majke moja. Nećemo se lažiti. Evo, sad bi nešto rekla, ali nešto. Šta, reci. Nešto. Reci, molim te. Pa ja tebi dosta hvalim, to je loše. Pa nije loše, nije loše. A šta bi ti rekla? A preći. Ha? Šta bi ti rekla? Šta ti reći? Nije, preći ti. Kasnije. Reci mi sad na Instagramu, neću nikom reći. Šta rećeš? Reci mi to na Instagramu, neću nikom reći, ajde. Pa reći ti. A neću sam. Ja ću postiti sa stolicu, brate. Simi, to mi je susjeda. Šta znaš o njoj? Ajde. Aj. Cepa čačaka. Daj Insta od ove. Nam susjeda. Došle, babe, hvala na dvaj, Ivane, što si papu? I šta, slušaj. Što? A bude ti poslije rekla. Meš, moja grupa. Reci mi odmah, neću nikom reći, ajde. Neću ovako tu stream, pa glupo mi je, ono, gleda 7000 ljudi. To treba privat. Ja se postida. Nije sinoć našli omeglov. Pa ti svaki dan omegle, čoveč. Nije, ja sam od tebe tražim. Kako? Evo, neko je napisao juče da sam bio na omegle. Pa kad sam tebe tražila? Pa juče nisam streamao. Ne, prekvičar sam tražila. Pa juba... A ja cepam čačak sad. Čemu cepanje čačka? Žena traže samo zabavu, bre. Lažu. A nije, pa bila sam juče, ja neću lagat, ne. A što si bila juče? A dosadno što ću raditi. A što ne bližiš drugarima? Nemam drugarima. Ozbiljno, ne, a drugarice neke, ovo ono. Asparati imam, ali bila sam panedelja što ću. Namisujem da šta ću dalje. Šta kažeš? U crkvu i onda šta ću. Tako je, respekt za crkvu. Brojanica. Simi, zanimljiv, kakva je krsta mi? Ova je mala iz Ritu. Simi, govori istinu kao Viktorija. Simi, onaj ti bi bio idealni par. Da, brate, ali daljina je jako velika, razumeš? Prevelika. Najvaj, priselit ću se ja tamo. Kad bi si ti priselila? Ti imaš još jednu školu, još jednom razredu odbiš. Ha? Čak ti imaš još jedan školarac, još jednu godinu školovanja. Da, ugotovo mi je, zadnja mi je sad. I čekaj, bi tebi roditelji pustili da živeš u Srbiji? Primjer ti dajem sad. Pa ne znam, možda bi, ne znam, vidjet ću. Šta ću ih pitati, ako si tamo, sam ću otići. Eto, onda ja krivim kas. Kaže, ona je 0,5. Nije šta 0... sam 0,5, šta priši? 0,4, nemojte to da pišete. Simi, šta je bilo s Viktorijom? E, pozdravite, Gane to puter. Navlači tu majicu, ne vidio se. Pozdravite, Zlatin. Navlači tu majicu, a... Dobro! Znači, ne, dobar outfit, dobar outfit. Ha? Jel ti ideš tako kroz grad? Primjer dajem samo, izvini. Kroz grad? Da, tako malo da se vidi stomak, ovo ono. Nikako. Nikad ne ideš... Šta ću? No čačak. Stidljiva devojka, ne znam, možda bi mogao do Zagreba da naletim. 4 sata, evo sada krenem, ja sam u četvrtku kod tebe. Čekaj, nešto mi gleda. A čekaj, zamisli, sad ja dođem kod tebe sad u ovo doba. Šta bi bilo? Jel bi tvoj roditelj i mene ono, ko je ovo budala, teraj ga brevo. Pa ne bi ga. Ajde pripremi roditelje za mene, čovječe, reci ko sam... U slučaju, evo sad će imam mene reći. E, su budni? Ha? E, su budni? Nisu. Reci im sutra za mene malo ovo ono i reci... Oć, ne breni, ajde. A nemoj im pokazivati live-ove. Neću. Tu sam debil. Sve, šta vrlo. Simi, pitan, htjela s tobom na burek. Simi, gdje gledaš to?
Svuda, brate, iskreno. Ali gledam dosta, ne, nisam tu gledao, to je neće se kunem. Ovaj, gledao sam iza u ormarić, lep ormarić. Kako složeno sve tako, znaš kako je kod mene, brate? Ja to volim organizirano malo. Čekaj, tebi nikad nije ona soba nesređena, to iskreno. A je, brate. Je, brate, au, brate, slomilo. Ne, pa to mi je sad stalno navika, stalno govorim, brate. Zamisli, devojka ti kaže, brate, jao. Nije, to u fori, to u fori. Ludi. Sim, imam sestru za tebe 20 godina stidljive i jako, ali skroz normalno nikad ne bih te stakala. Šta tebi sve neke sestre sređuju? E, ajde ljudi, sređujte mi to, javljajte mi se na Instagramu. Ne, tamo. A šta ti meni, samo lajko poruku, zadnja. Šta smo se dopisivali, čak gledam? Anac. Ja zaboravim, izvini. Pa bio sam prekupiran sa Viktorijom, sve sam se dopisivao. Bože. Laura, sam da imam šta sam... A nije niš bitno, Alana. Bitno je. Šta sam ti lajkao? Svi, pošaljujem do Franja, neću. Laura Domagioni. Domagioni. Tako ide prezime, tako? Domagioni. Domagioni? A ne, sad si rekao Laura. Nema veze, pa jebi ga. Neću ga. Izvini, molim te. A jo. Jesmo, aha. Ja nisam ja da ljudi znaju ko sam. Bio sam bre u problemima, zato sam ti lajkao samo. Evo vidim i ovu gornju poruku, tek sad vidim, ja bih izvinio. Respekt, čućemo se mi posle live-a, dopisivat ćemo se, nego sam ja bio u panici. Ništa, aj mi to ostavljamo za Instagram, neću ovdje da pitam previše što. Uživaj, ti nađi neku pametanu. Čemu? Ti kažeš meni ja da sad nađem neku devojku. Ne rekao sam nekog pametnog. Aha, okej. Okay. Dobro, ajde, Laura, čemu? Ne znam, brate, respekt.